Glumci, mislim da govorimo ime svih kolega, zadovoljni su. Mi volimo da radimo ovu vrstu angažovanog teatra, volimo da radimo s Bodrožom i mislim da smo i ovaj put negde pomerili naše granice. Nakon Geze, Žabara, Zapisnika, zato me malo i čudi što kažete nismo navikli, pa ne znam kada ćete se više navići da jednom godišnje ovo pozorište stvarno radi nešto što je estetski mnogo drugačije od svega što se radi u Srbiji i što nailazi na sjajne komentare, što pokazuju naši festivali, gostovanja po inostranstvu, tako da smo samo negde logično nastavili ovaj put i evo, to je to što ste dobili. Svi su većinom čuli da se ovde radi životinska farma. Ne, Jordan Cvetanović je po motivima životinske farme napisao životinsku firmu i mi smo se na samom početku procesa našli pred dilemom da li su to životine ili ljudi. Pa smo ipak, pošto je to prosto nemoguće dramatizovati na neki normalan način da mi ne bi pocrkali na sceni jer ne možemo biti životinje, smo dogovorili da su to ljudi koji imaju neke životinske instinkte, posebno u toj borbi za vlast. A što se tiče poređenja, pa jo, šta znam, angažovanost je, čini mi se, jednako velika, samo što je Geza nekako, čini se, psihički bio za mene lično mnogo teži, ovo mi je fizički izuzetno naporno, nije lako ni biti svinja, da vam kažem, svinja na vlasti.